Evo, imamo jednu, već smo radili. Skrivenu jednu sličicu. Da vidim, ko će doći otvoriti prvo polje i probati odgovarati. Zvonimire. Dobijam poslije njega. Otvori nekako. Jel bi mogao znati što je iza sakriveno? Još ne. Selo. Nije selo. Probat ćemo dalje. Idemo Lucija. Koje bi polje otvorila? O, dobro, sad se otvorila malo više, jer si zahvatila. Dobro. Znam. Nije ni otpad. Da vidimo dalje. Idemo, recimo, Matija. Pa ne idemo po redu, samo ćemo malo. Ajde, otvori. Da mi ti pogodiš to je. Ne možeš. Antonella. Neki okoliš, nešto nam je blizu, nešto je blizu. Evo mislim, ajde. Nešto je nekakav okoliš, ali nama jako blizak. Grad. Odlično, jedan grad. A koji bi to bio grad? Luka, da vidimo, jer to je prepoznano. Otvori nešto da vidimo koji bi grad to bio. Evo, otvorit ćemo sve onda da vidimo sada što se skriva. Luka nam je rekao da je ovo grad Karlovac. Jel je Karlovac?